I dobrodošli napokon u novi studio build. Kao što vidite, nije se ništa promijenilo od prošlog videa, tačnije od prošlog studio builda. Jedino što se promijenilo jeste što je ova stvar isprljala bukvalno cel ovaj prostor. I ja sam skupio onaj krupan deo piljevine što je moglo sa lopatom, sad je ostalo to da očistim sa metlom, jer uskoro treba da dođe lim za krov. Tako da, uskoro zatvaramo sve ovo gore. Zato sam ja napravio ovo, ne ovo, nego ove grede. One će biti umjesto ovih greda jer nemam više takvih greda. Ja sam naravno istrošio na celu ovu konstrukciju. I mislim dobro je što mi je nestalo baš kad sam stigao do krova. Jer to mogu i s ovim isto da uradim, tako da ću njih da poređam ovako i onda šrafimo lim gore i onda možemo da pravimo kosnike koji će držati dodatno krov. Da vidimo da li će biti potrebe za tim i onda možemo da šrafimo ove ostale ploče onim ćoškovima i da pravimo napokon ovaj ovde deo. Ja danas nemam u planu ništa da radim što se tiče konstrukcije. Ovo sam danas napravio, to vam nisam snimao jer nije bilo potrebe zašto da vam snimam. I izašao sam da isečem drve i onda sam shvatio da mogu to da napravim na brzinu jer ja mislim da sutra treba da stigne lim. Tako da imam u planu da malo raščistim ovaj ovde deo, da više ne izgleda ko brvnara, nego da dobije opet onu čistinu, da se zna da će tu biti čista i uredna garaža. Tako da eto, danas ćemo da čistimo, pa ko zna, ako sutra stigne lim, onda snijam tu ugradnju lima, tako da se bacamo na čišćenje. I evo sad napokon liči na nešto. Pomerio sam ove daske tu da dok ne dođe lim da eto stoje tu da uzimaju što manje moguće prostora. I ovo sam očistio koliko sam mogao. Ovde da je ravan beton sam očistio potpunosti, ovde da ima udubljenja. Tu se jednostavno zavukla piljevina i ne mogu baš tako lako da je izvučem. Ali tu svakako treba dođe novi beton. Tako da, sada makar ovako lepo izgleda, nema dole piljevine, jednostavno je mnogo nekako urednije. Eno ga Zen. Ćao Zen. Tako da, eto, to je to za ovaj dan. Mislim da je sasvim okej da se radi sad u ovim okolnostima. Ono pre nije bilo okej. Tako da vidimo se kada stigne lim i kad krenemo ovo gore da radimo. Tako da vidimo se sljedećeg dana. I dobrodošli napokon u nastavak ovog videa, jer bukvalno dan posle, tačnije tamo gdje smo stali sa snimanjem, ili to je vama prošli kadar, odmah sutradan je došao lim. Ali je također počeo onaj neverovatan vetar i bukvalno, znači, lim je stajao i nisam ništa mogao da radim. Pritom, kao što znate, nismo još postavili ove grede, tako da ćemo morati njih da postavimo, da ušrafimo i onda će tek moći da ide lim gore. Danas u planu imam da isečem
to se zovu valjda zubi na gredama, tačnije da napravim onaj urez gdje će upasti na onu gredu i na onu tamu gredu i onda ću ih šrafiti. Imam tu ove L profile koji su dosta dosta ojačani kao što vidite i onda će oni da ih drže kako treba. Mislim, u početku sam mislio da šrafim zove već ušrafljene grede, ali ne znam, neko mi to baš ne pije vodu. Verovatno ću negdje ušrafiti, na primjer tu gdje je ova prva, i ukoliko mi se još negdje bude poklopilo, ali mislim da idem, mislio sam da krenem, pa ako mi slučajno negdje ne odgovara da šrafim posebno. Ali naravno, ukoliko budem mogao svaku da ušrafim za ovu već ušrafljenu gredu, to će biti ekstra, će biti još čvršće i jednostavno bit ću u istoj liniji i onda će se lakše posle šrafiti liniju jer ćemo znati tačno gdje je greda. Tako da, eto, to je to za sada. Idemo da napravimo ove zubiće i onda da pokušamo to da dignemo gore. Evo ovako, obeležio sam sada gdje treba da ide zub, tačnije obeležio sam udaljenost između ove grede i one tamo. Jedini mali problem je što ovdje gosta, vjerojatno ga ne vidite, tu je jedna mačka sa svojim mačićima koja ne dozvoljava da se popnem okolo na merdevine, ali dobro, nećemo mi njoj smetati. Nego ono što sam htio da kažem, jeste da sada je bitno da kada pravim ove zube, tačnije kada napravim to dokle će da legne ova daska, da bude ovaj razmak koji ostane jednak razmaku koliki je onaj tamo gore. Da kad se šrafi lim, bude sve u istoj ravni, da ne bude izbočina, da se ne bi krivio lim i tako dalje i tako dalje. Ovdje je svuda jednak razmak, tako da samo to treba da izmerim i da napravim da ovdje bude također isti toliki razmak. To naravno nije problem, to ćemo sad uraditi, nego eto, to sam htio vama da kažem. Ukoliko naravno vi želite ovako nešto sami da pravite, da eto se trudite da sve bude jednako, da sve bude pod pravim uglom, jer će jednostavno vama posle biti lakše i za računanje i za samo gradnju, a i kad je nešto pod pravim uglom i kad je jednako, onda jednostavno i to čvršće. Neću više da zamaram, idemo da radimo. Naravno, timelapse je opet prestao da snima, ali nema veze, snimit ću vam opet proceduru kako sam podigao ovu gredu. Kao što vidite, čorne sada još ću da približim do ove druge grede i onda ću da je ušrafim i za nju i za ovu donju gredu, tako da će biti duplo učvršćena i nema onda mrtanja. Ovdje će isto tako ići i sa strane i od gore, tako da ćemo i tu da učvrstimo i onda idemo još preostale tri grede da ušrafimo na neku razdaljinu. Kao što sam rekao, znači neće ići svaka greda do ove već postavljene grede, znači ići će prva tamo, jedna mi ostaje još dve i onda ću vjerovatno ili za ove dve da ušrafim i onda da povežem samo nekim daskama kako bi to bilo još čvršće i kako bi polje za ušrafljivanje lima bilo šire od ove jedne grede. Tako da idemo sada da vam snimim još jednom kako sam podigao ovu gredu, jer timelapse naravno nije snimio. Znači, poludeću. Prvo GoPro opet nije snimio timelapse. Znači, snimio sam jednu gredu, ono sam shvatio da nije snimljen timelapse jer sam samo prekinuo snimanje, a nisam ga prethodno
one upalio jer je bio kao na slipu, jer se, mislim, ugasio se ekran, on je snimao naravno. I onda sam mislio da je zbog toga, pa sam onda snimio, pa je kamerica bila spuštena u zemlju, onda opet nije snimljeno postavljanje grede. I onda sam sad sve lepo snimio i to dve grede kako sam postavljao, kao što vidite, sad je sve postavljeno. I lepo prekinem snimanje i on opet ne sačuva. Tako da moram da vidim na internetu do čega je, da li je do memorijske kartice ili je do nečeg drugog. A, ja sam upravo došao na jedno jako loše saznanje. I to je da, samim tim što sam pravio da leva strana bude jednaka sa desnom, tačnije da budu jednake grede, nisam došao, tačnije nisam pazio na to, da je ova strana eventualno viša od ove strane. Tačnije da ovo sve ima blagi pad na ovamo. I onda sam dobio gredu koja je ovako postavljena. I to će sigurno da pravi probleme, jer to ne sme tako da stoji. A radovi su otišli već predaleko, tako da ne znam kako bi to uspio da ispravim. Znači, jako sam se iznervirao trenutno. Je, bukvalno, ono, mislim, to je to. Znači, završavamo ovo i samo stavljam lim. I evo, kao što možete vidjeti, ovdje je ta... Znači, ne znam, na kameri još i deluje dobro zbog samog ugla snimanja, jer je ugao zakrivljen, ali uživo, ne znam. Neću da preterujem, otko znam, možda je samo meni sad tako vizualno neprirodno. Stavit ću libelu gore pa ću da vidim koliko je u stvari pad, ali meni se iskreno čini da je pad ogroman. Ne znam koliko vi sad možete da vidite, ne znam da li je to samo do te poslednje grede ili je ceo krov takav. Sve u svemu, ništa, morat ću sada da idem redom sa libelom i da proveram koliki je pad. Da. Pad je očigledno velik. Prevelik za krov. Jako mi je krivo, znači bukvalno... ne mogu. Bukvalno svaka ova greda sa ovom drugom gredom je u idealnoj ravni i sad kad sam postavio ovo i udaljim se i vidim koliki u stvari ovdje pada. Znači ovu gredu ne smijem ni da merim bukvalno. Ok, ja sam nju možda postavio i krivo, ali baš je veliki pad. Da, postavio sam ju baš krivo. Treba za nekih 20 cm da ide desno. Ali sve jedno je prevelik pad. Nadam se da će to moći neko da se ispravi. Da neću morati sve da rušim, jer stvarno onda će biti previše posla. I bit će mi potrebno previše živaca za sve to. Ništa, idem da vidim kakvo je rješenje za ovo. Pa mislim, možda vidimo ili kako popravljam sve ovo ili kako postavljam lim. Ovako, došao sam na saznanje. Tačnije, izmerio sam i ova greda je potpuno ravna. Znači, potpuno ravna. I uz blagu korekciju, znači da je, pošto ja verovatno ove grede nisam postavljao pravo. Znači, kao što vidite, verovatno ona ide malo levo-desno i zbog toga dobije taj neki pad. Ovo je sigurno mnogo viša nego što je ova greda. Tačnije, mnogo viša od ove tačke. To je sigurno tako. Ali, to je onda verovatno do nekad ova dva stuba. I onda ja to mogu da zasečem i samo da spustim stub i dobit ću taj pad koji treba. Znači, bez nekih prevelikih korekcija. Ja se nadam iskreno da je to. Tako da ću ja sad sve ove grede ušrafiti u ove stubove, tačnije ove druge grede, i onda ću ih
pod pravim uglom postaviti u odnosu na ovu gredu. Ako i tada bude bio pad, koliki je sad, onda ću morati, kao što sam rekao, da kratim ove ovde noseće stubove i da i onda ću moći, onda ću morati da popravim nagib same ove gornje grede. Tako da idem sada to sve da pošrafim i onda ćemo vidjeti kakav je krajnji rezultat. I evo, posle bukvalno ne znam, sat vremena mučenja, GoPro se ugasio, tako da sad ćemo da stavimo na isti taj nosač telefon i da završimo korekciju ovih stuba. Kao što vidite, s pomoć dizalice, znači, isečem stub, podignem ga, ovde srednji stub je podmetnut, podignem ga, izbacim to što sam isekao i onda spustim stub na ovaj drugi i tako sam, prvo sam isekao santimetar, pa sad pola santimetra i mislim da je ovo poslednje što ću da sečem, jer mislim da je sada ok visina. Tačnije, nadam se. Tako da to kad budemo radio, onda ću da ga ušrafim za ovaj stub i vratim ploču i onda gledam da li je sve u ravni i štelujem ove grede da budu potpuno, potpuno ravne. Tako da idemo to da radimo. Kao što vidite, ova greda je napokon ravna. Znači, bukvalno pad koji je na libel izgledao ovako kao milimetar je zbog ovolike dužine bio jedno 20, ja mislim, santimetara, možda malo manje. Ja stvarno ne znam kako sam uspeo, tačnije kako je tolika razlika u visini da se uopšte ne primeti ovako, ali eto, nekako sam uspeo to da izjednačim. Žao mi je što je posao sad duplo više trajao nego što je trebao. Ja naravno još uvek nisam ušrafio ove grede, to ću tek sad uraditi, jer evo, tek je sad to sve ravno, tako da ću sad samo pod pravim uglom ušrafiti za ovu gredu tu i onda ja sad i ne znam koliko ima sati, ja sam ovde bukvalno od 7 ujutru. Jako mi je drago da sam ovo uspio da uradim sam, tako da danas će sad stati ova ploča što smo je skinuli tude gde treba da stane,
Ja smo baš mnogo materijala skinuli. To bi bilo to za ovaj video. Ja bih još jednom želeo da naglasim da ukoliko neka firma, stranica ili bilo kakav sajt želi da podrži mene, moj kanal i sve ovo što radim na ovom kanalu, da mi se javi preko maila ili Instagrama i njegova reklama će se naći ovde negde na ovom zidu ili ovom ovde ili ovom ovde, tako da bio bih vam veoma zahvalan. Naravno, polako gradimo kako treba, polako dižemo nivo, polako dižemo kanal na neki novi nivo i sve to zahvaljujući vama, tako da like, share, subscribe, pozdrav.